spasioni, tako reče, iz tvog srca djeva čista. Voda živa da poteče, te da žedni piju Hrista. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. 2005. godine ja sam se vratio iz Grčke na poziv vladike Labrintija. Prvo me je zvao da dođem u Sokograd. Međutim, kad smo se videli, onda mi je rekao da ima jedan još lepši, kaže, manastir iz koga se vidi pola Bosne. I tako pozvao me na osvećenje konaka, ovog malog konaka. A manastir je inače sagradio Karađorđe Ristanović, naš ktitor, koji je ovde rođen i na imanju svojih roditelja, a koji je živi u Irigu. I kad sam video, kaže, ovo meni se dopalo, i tako još je bio jedan sveštenik tu i rekao, kaže, nama treba neko da na koga ćemo da se oslonimo. I ovako se oslonio na mene. Ja kažem, ja sam pustio koren i tako sam tu ostao. Pomaže Bog, ja sam Karađorđe Ristanović, rođen ne tako davne, 1981. godine, na drugi dan Božića, na dan pokrova Presvete Bogorodice, u zaseoku Bijele Vode kod Ljubovije, kod roditelja Koste i majke Božane. Gospod Bog je tako hteo da sam ja 11. dete kod mojih roditelja, hvala mu na tome, i otac imao želju, zbog nekih svojih životnih okolnosti do tada, koje su dešavale u njegovom životu, da mi da ime Karađorđe. Otac je bio 11. godište, služio je kraljevu vojsku. Nakon završetka rata osuđen je 20 godina strogog zatvora sa prinudnim radom, a nakon odležane kazne 10 godina lišavanja svih političkih i građanskih prava osim roditeljskih. Nakon 15 godina strogog zatvora pomilovan je, izašao na slobodu 59. godine. Ja kao dete, jako mali sam, eto, morao da sazrim, vjerojatno Božja volja. I kao mali i kao dete sam bio svestan situacije mene i samoga i moje porodice. I uvijek me nekako to kopkalo i moram priznati u duši bolelo što je moja porodica obeležena. Naravno, ja kao dete nisam ništa znao, ali sam i bio ubeđen da su moji roditelji divni ljudi, čestiti ljudi, da je to tako politička priča koja ima neki svoj teret. I uvijek sam želio i molio se Gospodu da uspijem i da tu nekako, da kažem, ljagu sperem sa moje porodice, sa našeg prezimena, sa mog oca. I kako sam odrastao, ta želja je bila sve veća. Hvala Gospodu Bogu, kao mali sam otišao u Novi Sad. Jako teško smo živjeli. Više, što bi se reklo, gladni nego siti. Otišao sam u Novi Sad sa 15 godina u tuđem odelu. Majka me spakovala. Hvala Gospodu Bogu, završio sam zanat. Uspeo u tom nekom poslovnom životu i svijetu. I non stop razmišljao kako da se odužim mojim roditeljima i Gospodu Bogu što sam uopšte, što uopšte postojim. U jednom momentu sam Gospod mi je rekao, samo mi je došlo na pamet, da jedino što je večito i što se ne može ni prodati, ni kupiti, ni porušiti, ni promeniti mu se nam na nikad, ni pod kojom vlašću i nebitno politikom, jeste svetinja. Ja sam imao želju u toj njivi, bukvalno na groblju svojih roditelja i sestra, podigne manastir. Gospod Bog je uslišio tu moju želju i molitvu. Manastir je podignut jako brzo. Ja i moja porodica nismo osetili to, Bogu hvala. To nije samo moja zasluga, to je zasluga Gospoda Boga, što je uopšte, eto, udostojio me da budem ktitor, što nije mala stvar i velika podrška moje porodice, znači supruge Gordane i šestro dece. Tada je bilo samo ovaj mali konak i crkva gotova i ništa drugo. Znači, i tako smo i to počeli. I molio se Gospodu da to bude živa svetinja, živ manastir, da ne bude sagrađen objekat kao objekat, osveštan, da se služi sveta liturgija jednom godišnje ili jednom mesečnje, tako. 12. maja 2007. godine, na zadnjoj sednici sabora kojom je pokojni patrijarh Pavle predsedavao, on je potpisao povelju u mom odlikovanju. Tako, tada sam saznao da sam najmlađi ktitor Srpskoj pravoslavnoj crkvi od kada postoji i najmanji dobitnik ordena Svetog Save.
I eto, sama taj čin na taj dan Svetog Vasilja Velikog Sveca i da je pokojni patrijarh Pavle me odlikovao, to me jako obradovalo i dalo mi eto zadatak i obavezu da ostatak svog života budem takav kak sam bio do sada. Moja supruga Gordana, koja je rodila šestero dece, takođe odlikovana ordenom Svete Majke Angeline od eparhije Sremske, zato što je eto, dala svoj dobar doprinos materinstvu i rodila je šestero dece, Bogu hvala. A samim tim što je počela da se odvija liturgija svaki dan i sve službe od polunoćnice, znači preko jutarnje službe časova do liturgije, kasnije uveče 9 čas večernja služba i povečerje, to je pokrenulo jedan duhovni život, vrlo živ, i počeli su ljudi da dolaze sa svih strana, što kažem. I iz Republike Srpske, i iz Užica, i iz, čak iz Pirota, iz Beograda, iz Novog Sada, iz Loznice, iz Bijeljine. Dolaze nam i iz Banja Luke. A kasnije smo mi onda, što kaže, krenuli, kad smo počeli novi konak da gradimo, da smo mi morali da malo izađemo i šire, pa smo počeli da idemo u Belorusiju. Tako da nam dolaze sad i iz Rusije, Belorusije, iz Ukrajine, iz Austrije naši ljudi, Švajcarske i tako dalje. Znači, najviše ljudi dolaze zbog ispovesti. Zato sam i došao. I bez moje neke volje i priče vladika me odmah postavio nekako za ispovednika. Ja sam rekao da nisam ni D od duhovnika, ali sam pokazao ljudima da imam vremena da ih saslušam. I kad su ljudi to čuli, zaista dolaze, jer vrlo često nailaze na sveštenstvo koje nema vremena. Mi bi daleko bili rastrećeni kad bi svi sveštenci, što kaže, tako radili. Hvala Bogu, ima dobrih pastira svuda koji se trude. I neki ljudi koji su bili na potpuno pogrešnom putu, potpuno su se preobrazili, što kaže, krenuli. A onda kad su drugi ljudi vidjeli njih tako preobraženi, onda su i oni došli. I tako jedni od drugih, najviše jedni od drugih su saznavali i dolazili po tu duhovnu pomoć. Hvala tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, iže propovjed Trojica jedino sušnaja. Azbukovicu poznajem i njene prirodne i duhovne lepote gotovo 20 godina. Kada smo prvi put preselili pčele na Bagremovu pašu u podnožje manastira Sokograd, moj muž je rekao da je to mesto raj na zemlji. Ja sam ga pitala kako raj na zemlji. On kaže, ujutro te bude crkut ptica i žubor potoka, a uveče na počinak te ispraćaju cvrci, svici i zrikavci, a preko dana svežina vazduha i čist vazduh, opojni mir iz Bagrema, šume, borove, lekovito i šumsko bilje te opija i ne možeš da ga se nadišeš. Tada nisam ni slutila da ću nekoliko godina kasnije i decenija kasnije pronaći i svoju treću kuću. Prva kuća mi je u Novom Sadu, druga nomadska na Pčelinjaku, a treća u Podmeniću. Kada sa glavnog puta skrenem za manastir Svete Trojice u Bijelim vodama, ja prosto dobijem krila koja me ispune ljubavlju, koja me ispune srećom i zadovoljstvom što se približavam manastiru. Prosto srce mi se ispuni radošću. Od pre 15 godina počeo sam da dolazim u ove krajeve zahvaljujući moje ženi Dušici, odakle je njena majka, i spoznao i video i osjetio lepote Drinskog kraja, Ljubovije i njene okoline.
I tada sam čuo i za manastir Svete Trojice u Bijelim vodama, koji se nalazi na planini, na Nemiću, iznad Drine. I tu sam tada i upoznao oca Serafima, za koga sam se odmah vezao, a kasnije cijela moja porodica, pa i šire, i ženina familija, i svi smo počeli sve više i češće da dolazimo. I to je zaista bio blagoslov Božji, da smo spoznali takvu duhovnu veličinu i ovakvu svetinju koja je postala svetionik našeg života i mnogih stvari koje su nam se u životu dešavali, iskušenja koje smo prolazili, i ovde smo nalazili utehu i snagu i izvor i učvršćenje u duhovnim i u svim drugim vrednostima. Vi to tražite od vladike? Mi ovde ne učimo nikakvu neku duboku teologiju, nego, ja to kažem, tablicu množenja. Osnovne stvari, što kaže, da se pokrenemo, da shvatimo da ako ne postimo sve postoje, ako ne idemo redovno u crkvu, da mi nismo praktično još pravoslavni. Mi smo tu negde, vrtimo se oko crkve. Ali da bi bili, ja kažem, treba 10 godina postimo sve postoje, da idemo redovno na bogosluženje, da se molimo kući jutrom, večerom, da se redovno ispovedamo i pričešćamo. I onda smo pustili mali korenčić, da kažemo, da idemo u tom pravcu. Jer tako je to, mislim, kod nas je nekako još ostalo iz komunističke vremena, da to nije dobro, da to idu ili mnogo grešni ili zatucani ili tako dalje, da to ne treba tako. I naš narod misli kad upali sveće za Veliki petak i Vanje veče i najede se na slavama da je to pravoslavlje, ali nije. U ovaj manastir sam, kada mi je bilo najpotrebnije, poslata iz Frankfurta. Tada nisam ni znala tačno gde dolazim, ali sam dolaskom ovde shvatila da ovde dobijam i telesno i duševno zdravlje. Telesno jer je ovde lepa šuma, staza kojom šetam i napajam se svežim vazduhom i predivnom lepotom zalaska i izlaska sunca. A duhovna, jer ovde je velika svetinja u kojoj sam pronašla lek ili blagodati za moju dušu. Svakodnevna molitva, liturgija, akatisti ispunjavaju me i drže me jako, jako dugo. I kada u srcu imate Gospoda, onda vam je sve u životu lakše da savladate svu onu svakodnevicu i sve ono što vas okružuje svakodnevnim izazovima i svakodnevnim stresovima. Tada ženi Hrista piju, gorki njime da se slade, slepi njime da se miju i žalostni leče jade. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. Moja supruga i ja vaspitamo i našu decu, naših 6 dece, u tom duhu pravoslavlja, da budu česti ljudi, radni, vredni, da pomažu drugima. Kako kažu sveti oci naše, samo što damo drugima. I samo to mesto Bijele vode i sama ta, da kažem, duhovna oaza je ne samo oaza nas, moje porodice i to, nego je jedna duhovna apoteka celog pravoslavlja i Bogu hvala. Bog ju sliša te moje molitve, da jako mnogo ljudi posećuje manastir, da nađu spas i utehu gore u toj svetinji kod oca Serafima. I slava Bogu, neka tako i ostane. Život bez Boga je totalno jedna druga realnost. To mogu odlično kažem, pošto sam ja tek se krestio u 33. godini. Znači, kad čovjek ne zna za Gospoda, onda
jednostavno je igračka u rukama đavola. Svaki čovjek. Jer uopšte ne zna odakle mu dolazi napad, s kim on treba da se bori i tako dalje. Znači, obično se onda čovjek vidi u drugome čovjeku neprijatelja i u drugome čovjeku vidi uzrok obično svih svojih nedaća. U sebe teško može, ume da pogleda. A to je ono što Gospod kaže, zašto vidiš trunu oko brata svoga, brvnu oko svoga, ne vidiš. Mnogi ljudi koji nisu još ušli u crkvu, kad ih pitam za ispovjed, oni kažu, ja nisam grešan. Ja kažem, čekaj, stani malo da napravim metanije, pred tobom. Jer nema bezgrešnih, što je samo jedan bezgrešan, to je Gospod. Znači, mi uopšte ni ne znamo šta su gresi, ni ne znamo s kim se borimo, a ne borimo se protiv krvi i mesa, nego protiv duhova zlobe, koji su u podnebesu i koji imaju upliv na naše misli. Znači, kad je čovjek, kad nije ušao u veru onako malo dublje i kako treba, on ne zna s kim se bori. Treba da se borimo protiv tih duhova zloba, odnosno protiv pomisli. Jer čovjek ako prima pomisli, onda posle dođe i do dela. Ako se naučimo da se borimo protiv tih pomisli, onda neće doći ni do dela. Znači, kad se uđe u crkvu i kad se upozna, znači, prvo kad se krstimo, to je početak, ali to je samo ključ u bravu. Kad krenemo dalje, i kad počnemo da postimo, da se molimo, da se ispovedamo, da se čistimo, jer čovjek od šeste godine pa nadalje nosi sve svoje grehe. One koje se nikad nije ispovedio, on nosi 10 tona i više na sebi i ne zna šta nosi, ja teško moram. Znači, kad dođe prvi put na svetu tajnu ispovesti, kad se dobro ispovedi, osjeća se ljudi mnogo lakše. Dođe ljudi u depresiju, ne mogu glavu da dignu, a posle odu odavde radosni. Znači, to samo može Gospod kroz svete tajne da uradi, zato tako kaže Ava Justin. I naravno, onda se u takve ljude useljava blagodat Duha Svetoga, a to i jeste cilj hrišćanskog života, da se što više blagodati dok smo živi useli u nas, i po tome će nas onda Gospod i poznati, i sveti anđeli, na drugom dolasku Hristova, poznaće nas kao svoje. Ako toga ne bude među nama, sa nama, onda Gospod će reći, zaista vam kažem, ne poznajem vas. Znači, ako mi budemo tama, ako je svetlost koja je u nama tama, onda kakva je tek tama, kaže Gospod u Svetom pismu. Iz večnosti biće stiže, suh vremena potok nalim, i opet se nebo diže, okrepi se svet sustali. Kad se krene u duhovni život, onda dolazi do jednog čišćenja. Skida se taj strašni teret, pa onda kad se pričešćemo, postajemo srodnici sa samim Gospodom. Znači, ja se pričešćujemo istom krvlju i telom Gospodnju i međusobno, kao braće i sestre. A onda počnemo da i razumemo malo bolje te sve reči što nam je Gospod dao u Svetom pismu. Gospod je rekao, zemlja i nebo će proći, a moja reč neće proći. Znači, to je jedina istina. Istina je uvek ista. Ona ne može se menja, se prilagođava. Čovjek koji tvrdi da voli Boga, a ne voli komšiju, je lažan. Zato što kako ćemo volimo nekog koga ne vidimo, a ne volimo ovoga koga vidimo. Znači, nije nam Gospod poslao pingvine sa Severnog pola, nego nam poslao ove ljude koji su oko nas. I baš tu ženu, i baš tog muža, i baš to dete, i baš to komšiju. Znači, mi smo tu postavljeni da nešto dobro uradimo, a ne da pobegnemo.
To je početna tačka da primimo ljude oko sebe onakvi kakvi jesu. I nije naše da mi sad, što kaže, napravimo od čovjeka nekog drugog čovjeka. To može samo gospodsko svete tajne. Znači, a naše je da budemo dobri. Da se molimo za bližnje svoje. Jer mi obično postanemo dosadni, ima mnogo ljudi koji hoće onda kad osete tu lepotu i blagodat Duha Svetog, oni hoće da sve uguraju u crkvu, ali naša vera nije nikakav fanatizam i kod nas ništa ne može na silu. Znači, ona je potpuno dobrovoljna i Gospod je dao slobodu i preko nje neće da ide. Tako da ako čovjek ne želi da se spase, ne može ni Bog da ga spase. Ali Gospod želi da mi želimo da se spasimo. Pa Gospod je sve savršeno napravio. Znači, kad bi mi to poštovali, mi obirali na zemlji. A mi hoćemo da napravimo bolje od Boga, pa onda upropastimo mnoge stvari. Znači, kad pogledamo samo jednu šumu, pa svaka krošnja, što kaže, savršena. Znači, kad Gospod to tako napravio, da sve jedno drugo podržava. I mi stavio čovjeka kao cara tvorevine, da mu sve služi, ali ne da mi to uništavamo i da od toga pravimo, što kaže, od sveta napravimo kantu za đubre. Znači, treba i mi da živimo u harmoniji i tu nam vera i tekako pomaže. Znači, mnogi ljudi, došli su neki, jedan musliman je došao ovde i kada je bio pola sata, rekao, ljudi, pa ovo je, kaže, vazdušna banja, kaže, ovde čovjek se leti samo da bude ovde. Znači, oseti se to. Prelepo je mesto. E kad bi mi bili malo skromni i što kaže, i poštovali to što Bog stvara, sve bi bilo bolje. Nego mi hoćemo bolje da napravimo u smislu profita, u smislu da bude veća zarada i onda bi upropastiva. Ja sam Olen Savo, imam poslušanje ovde u manastiru oko pčela. Ovaj kraj ovde je vrlo pogodan za pčelarstvo, pošto ima dosta bagrema. Znači, malo manje ima livade, ali što se tiče bagrema, odličan je. I vrlo je zanimljivo raditi oko pčela. To je tako uređen sistem da najsavršenije je nešto što može da se desi jedna zajednica, kao što su mravi, na primjer. Za nas se nalazi bašta i vinograd, novo zasađeni, ali je iskorišćena zemlja, te je posađeno, ima i sve od povrća, ima od krompira, šargarepe, zeleni, paradajza koji je sad obra da se melje, paradajza ima i ovde u plasteniku, pun plastenik, ima paradajz ispod dole u plasteniku, ima bašta. Od sa leve strane sa dosta paprika, ima dole krompir i ostala povrća. To je tek prva godina rada. Ne tretira se ni sačin, znači čisto biološki. Imamo i koze, koje eto, tek dve imamo. Gde sam bio ranije, imao sam 16, gde se proizvodi sir sa lekovitim biljem i sa paprikama. Znači, jako, jako ukusan, tako da može da se živi. Samo treba raditi. Ovde za nas je Nemić gore brdo, koje ima znači na obronku ima preko 30 izvora. Sve, da kažem, sve te vode zato zovu bele vode. Bela voda znači čista. Pojavom oca Aleksandra Torika i prevođenjem prve knjige Flavijana, koja treba jako brzo da bude gotova, pa je štampar koji je moje duhovno dete zvao da pita šta da radi. Mi smo dali blagoslov i polako smo ušli u to, tako smo osnovali udruženje Flavijan, koje je štampa onda knjige Aleksandra Torika i štampa još i Akatiste i tako još neke druge knjižice duhovnih sadržaja. I dolaskom oca Simona koji je donao svoje pesme, onda smo počeli da objavljamo i njegove monaške brojanice. A onda on tražio da se to i svira i peva, što kaže, da se preda mladima. Tako smo došli u još dve delatnosti, znači izdavaštva, a i komponovanja i sviranja duhovne muzike. Tamo gde, što kaže, reč ne može da prodre, tamo prodre muzika. Kosovski Božuri i Hriste Božuri.
crnoga od juri, kosovski božuri. Pa zato što je narod stvarno u teškom stanju, toliko ima porodice koje nemaju nikakve prihode, a treba da plate i struju i vodu i sve te troškove i decu da školuju. Onda smo osnovali prvo jednu grupu Fond za sirotinju, pa pošto su inicijali na latinicom FS, nazvali smo ga Efes. I onda tako naši, što kaže, naša duhovna deca ulažu malo u taj fond i onda iz tog fonda mi pomognemo mnogim porodnicama koje su u teškoj situaciji. A onda smo napravili humanitarni koncert za Kosovo, proleće posle Vaskrsa, i tu smo sakupili preko 100.000 dinara i oko 400-500 evra. Iskupili smo 7 velikih torbi igračaka i čestitaka za decu na Kosovu i 6 manjih. I onda smo išli u junu mesecu, bili smo u Štrpcima, imali koncert i podelili deci te igračke i čestitke i podelili 10 porodice dobilo pomoć preko toga. I sad, videvši i tamo kakva je situacija i osetivši veliku radost, odlučili smo da češće idemo. Božije je slovo, to srpsko Kosovo, ništa nema novo. Srpsko je Kosovo. Gospod je dao veliku ulogu kao narodu preko Svetog Save. Dobili smo žezlo iz manastira Save osvećenog, a iz tog manastira se uzima kandilo kada silazi Sveti oganj u Jerusalimu. Znači, donosi se iz tog manastira kandilo i kad patrijarh ili neko od vladika se moli, onda se na tom kandilu prvo pali Sveti oganj. Znači, to je manastir sa najstrožijim tipikom. Iz tog manastira je Sveti Sava dobio žezlo Svetog Save osvećenog. To je kao da je dobio žezlo nebeskog Jerusalima. I dobio dve ikone, Trojeručicu i Mrakopitateljicu, znači naše najvažnije čudotvorne ikone. I na taj način, znači, smo mi dobili jednu ulogu da sačuvamo veru do kraja vremena. A, nažalost, kako je bilo vreme komunizma, što kaže, onda je kao da je pala hidrogenska bomba među ovaj narod i mi još uvijek bauljamo po ruševinama svega toga. Mnogi su se ljudi vratili u crkvu, što je dobro, jer su se naše bake tako pričešćivale da je to pričešće kroz nekoliko generacija proradilo. I ja stalno to ponavljam. Ko nije živo u inostranstvu, on ne ume ni da vidi, ni da ceni lepote ove zemlje. Ovo je najlepša zemlja na svetu i najbogatija. Ti Bože pomozi, da sve bude u slozi, da sve bude u slozi. Ti Bože pomozi, ti Bože pomozi. Tvoju ljubav tvoja ruka nama dala, volimo se, na svemu ti hvala, na svemu ti hvala.